Želim da moj buldog bude jak i zdrav, to jest da nema problema sa dlakom i drugim organima. Na šta da obratim pažnju kada je u pitanju njegova ishrana? Buldozi zaista traže više pažnje u nezi od nekih drugih rasa. To se posebno odnosi na kožu, pa se pre svega pobrinite za visok stepen higijene prostora koji delite. Ishrana je takođe veoma važna, pogotovo u najranijem uzrastu, tako da vam preporučujemo da nabavite hranu koja će mu pomoći da stasa u zdravog i jakog ljubimca. Veoma dobra stvar je što danas imate hranu koja je specijalno namenjena ovoj rasi. I upravo ovim mlađim kategorijama, dakle čak postoji formula za mlađe kategorije Bulldog Junior od 2 meseca starosti pa do 12 meseci. Ovi psi povremeno mogu imati problema, dakle, sa varenjem, s jedne strane, s druge strane, skloni su alergijskim reakcijama, često su promene integriteta kože, različita kožna oboljenja i tako dalje, a sve se to ovom hranom može prevenirati.